Ti, brate, sve sve što ti govoriš. Ja slušam Šabana i Šemcu i to, ti da? I uglavnom bili smo... Ja ne znam što pričaš, ti kurem se u majku sa tvoje rođe. Pa bitno, pa bitno. Zašto? Koliko ti? Ja ne znam. Dobro. Baš si. Pa ne kurem više da govorim zva. Sve već to bre, što izmišljaš nešto. Ja pričam sa njom, pričam o djevojčkoj veći. Ja šta ti upadaš u... Uvijek ubaciš neku doskoču, što se znaš. Da sam naučila narodnjake preko tebe, šta je loše? Zato što pevam narodnjake i radim. Prvo nego što ti počeš da pevaš, slušaš ti narodnjake i znaš što dobro ko je, i znaš što dobro šta, i znaš što slušaš u kući. Jer znaš ko je tebe tera da slušaš na sami. Slušam, ja sam sve živo. Ali popuno mi nebitno, znaš što ti imaš oko toga, nebitno. Zato što uvijek imaš neku neistinu u meni. A što da si slušao? Što da si slušao? Zato što to nije istina. Ja slušam sve. Bili smo na freestyleru, ovo je naš četiri i sad ćemo... Može ti meni. Šta? Samo sam se nasmijela, ništa nisam rekla. Šta? Pa smiješno mi je što te tako posle non stop se... Ne može se priča normalno. Istino, brate. Šta je bilo? Evo, brate, kje? Mislim, majke. Dobro, ajde, odbio jednu stranu pešu. Cijelu. Pričamo o tebi uopšte. Ne, ajde, reci, mislim, s obzirom da ja lažem, ajde, izvoli. Znaš što sam loše rekla, pa to je istina, brate, ne znaš što je loše. Da li ti je jednu čast pio? Uglavnom, bilo nam je ekstra, ne znam više da se kažem, mislim, sašta. Sve, nisam detaljno. Svi smo debili.